I veliki pozdrav i dobro mi ga došli u moj najnoviji video i danas ću da vam pričam moje najjezivije i najstrašnije priče iz detinjstva. Zašto nisam pričao na tu temu do sada, iskreno ne znam, obzirom da se moj kanal većinom bazira na tom konceptu, znači jezivo, misteriozno, strašno. Ne znam zašto nisam o tome pričao do sada, imam par jezivih, zaista jezivih priča koje ne mogu ni ja da obrazložim i da, ne znam, objasnim zašto se to tako desilo, kako se desilo, ali ja ću vama to ispričati, tako da eto možete da u komentarima postavite svoju neku teoriju zašto se to desilo, šta se desilo zapravo. Nije ništa ono kao duhovi neki leteći što lete s papirom na sebi kao niti o Drakuli koji siše krv, niti o pomeranju čaše u 11:30 popodne ili noću. Uglavnom, ništa takvih budalaština kao što ste mogli to da vidite kod nekih youtubera koji bi pričali takve neke priče. Ovo je čisto većinom i dečja mašta, ali i neki splet nekih okolnosti, tako da bacit ćemo se već na prvu priču, pa da krenemo. Prva situacija, jako jeziva situacija koja mi se desila je bila u jako ranom detinjstvu, znači imao sam negdje oko 8-9 godina. I ta situacija mi je ostavila jako veliku traumu i jako veliki utjecaj do dan danas. Naime, jako malo vas zna da se ja zapravo plašim velikih crnih pasa. Znači, ne plašim se drugih pasa, samo velikih crnih pasa. Zbog toga sam napisao među prvim horror pričama koje sam napisao, bio je Krvavi pas priča, gdje sam predstavio tog psa kao velikog crnog krvožednog onog psa koji ubija sve redom i ostalo. I zbog toga sam, neko će reći, nabavio sam velikog crnog psa, Pitbulla, švarca mog, koji je zaista prava maza i plaši se grmljavine i vatre, ali nekako njegov izgled je najviše podsjetio na tog psa kog sam ja vidio u mom detinjstvu i koji je u toj priči. I nekako sam se suprotstavljao tom strahu preko tog švarca i nekako mi pomaže, zaista mi pomaže, ali opet ostaje taj strah. Desilo se to da sam, kao što sam rekao, imao sam 8 godina, 8-9 godina i ja sam nekih možda, ne znam, mjesec dana, ne mogu sad tačno da kažem, ali sam sanjao jako dugo, svake druge ili svake noći sam sanjao nekog crnog velikog psa. U mojim snovima bi uvek on bio. Znači, nikad nisam sanjao direktno, ono, nikad nije on bio u fokusu ili on u radnji. Nikad nisam sanjao njega kako me on juri ili kako mi glaba ruku, nogu, bilo šta. Znači, uvek sam sanjao njega dok radim nešto. Znači, vozim biciklu, snu, lupam, ja vidim njega u pozadini. Uvek je bio negdje i blizu i daleko, uvek je iza nekog drveta, iza neke siluete. Uvek stoji i samo stoji. Znači, i prati me, uvijek je uz mene. I to kao mali nisam pridavao to kao košmar ili jednostavno navikao sam na to jer je bilo zaista ono u kontinuitetu, zaista je učestalo bilo i to sam vidio kao nešto sasvim ok, sanjam to. Ne znam zašto, iskreno nisam, nikad do tada nisam vidio nekog velikog crnog psa koji je ličio na njega, nikad me nijedan pas nije napao, kamoli taj veliki crni pas, nikad nisam vidio, bar ja da se sećam, nikad nisam vidio ni u filmu do tada da mi je nešto prouzrokovalo traumu, pa da ta trauma bude razlog svega toga, uglavnom samo se jednostavno pojavio taj san. Poslije toga, kad sam sanjao sve to i kada su snovi, i dalje su snovi takvi bili, ja sam jedne večeri, opet kažem, imao sam 8-9 godina, u to vrijeme smo igrali drugi ja Segu. I Sega je bila izuzetno u to vrijeme popularna i ja sam poneo par svojih nekih ketriđa, znači igrice, poneo sam da igram kod druga, zašto se moja Sega se sjebala.
i on živi malo dalje od mene, ali uglavnom deli nas većinom neka velika livada. Znači, ta livada nije bila okružena sa šumom, niti bilo šta, bila je okružena totalnim mrakom noću, zato što nije bilo nigde sijalice, nigde svetla, ništa nije bilo. Jedino svetlo koje je malo dopiralo bilo je od njegove kuće, ostale kuće su bile iza, znači, livadu je delio, nemam pojma, put i nečije dvorište, ovo ono, tako da livada je uglavnom bila čista, znači otvorena, osim par plastova sena koji su bili u to vreme tu. I ja sam, kao što sam rekao, igrali smo igrice na Segi i ostalo, i ostali smo jako do kasno, znači bilo je negdje oko 2 sata sigurno, znači baš kasno. Moja majka mi je dozvolila zato što smo relativno bili blizu, ajde da ga jebem, ili nije bila kući, ne znam šta se desilo, uglavnom nisam imao problema zbog toga, ali sam zažalio što sam ostao toliko. Ja sam krenuo u kući, drugi otišao se tušira, legao u krevet, ovo ostalo, njegova majka nas isterala bukvalno napolje, bilo kasno, i ja sam nosio one ketridže u kesi i krenuo kući. Međutim, ta livada je bila jako duga, znam da mi je trebalo dugo da prođem tu livadu. Sad da li je to zato što sam bio majušan onako, pa ne pomoć, činilo mi se tako i imao male noge, uglavnom, trebalo mi je dugo jebeno vremena da dođem do svoje kuće, a moja kuća je bila, znači, ta livada, onda par ulica i ulica moja, i tu ulazim u moju kuću. Kao što sam rekao, tu je bilo par, jedno, 2-3 plasta sena, i kada sam stigao do drugog plasta sena ili trećeg, ne pojma, ja sam čuo nekakvo režanje, kao da reži pas. Ja sam se bukvalno u sekundi ukopao, znači bilo je 2 sata, ti kao klinac od 8-9 godina koji ima bujnu maštu, vrati, od svega stvoriš šta god, ti čuješ neko da reži, brat, u 2 sata, znaš da nije drug, jer je drug, brate, ostao da se tušira i keva mu ne bi sigurno dala da izađe, znači, znaš da nije neko koga znaš i znaš da je neki pas ili nešto i znaš da sanjaš psa, nekog velikog, ogromnog psa. I bukvalno ja sam tu nekih, možda da jebeli ga 5 minuta sam ja stajao tu u sred mraka, u sred te livade, sa kesom u ruci u kojoj su bile igrice, oni ketridži, i gledao sam u taj plas. Znači, nije bilo nigde drugde mjesta da se iko sakrije ili išta sakrije osim tog plasta sena. Ja sam sad čekao da će nešto izleti iz tog plasta ili iza tog plasta da nešto izađe, međutim, ništa nije izlazilo. Ja sam nastavio da idem, još jednom je zarežalo nešto i ja sam ovako stao, okrenuo se i gledam, nema ništa, znači bukvalno samo čujem. I ja sam nastavio i otišao kući. Međutim, najstrašniji deo svega toga, kao što sam rekao, ništa se nije pojavljivalo, niko nije izašao niti išta, ali najstrašnija stvar je moje shvaćanje. Trenutak kada sam shvatio negdje pri izlasku iz te livade, shvatio sam da to reženje više zvuči na ljudski nego na pasje reženje. Tako da to mi je bilo jezivo i baš mi onako prošla jeza kroz ono, shvatajući da je zapravo možda neko tu 2 sata iza tog plasta sena čeka nekoga ili šta već ili nešto. Ja nisam razumeo u to vreme zašto bi neko tako nešto radio, tako da kad sam pomislio to da više zvuči kao ljudski, ja sam samo sjurio niz tu livadu, otišao kući i, brate, znači nisam, ne znam, brate, da li sam sljedeći put ostajao tako kasno i prolazio kroz tu livadu, ali uglavnom sljedeći put, taj neki najrealniji susret sa velikim crnim psom sam imao vrlo ubrzo. I to je bio isti, znači nije podsjetio, nije ništa, nego isti bio pas kada sam ga vidio uživo. To je bilo ujutru kada sam odlazio u školu, jutro je bilo zaista onako maglovito, padala neka kučava magla i ostalo, i sećam se da sam doručkovao, majka me ispratila iz kuće. I ja kako sam izlazio iz kuće i kako sam prolazio kroz svoju ulicu, bila je neka, imamo neku livadu, nije bila i dalje je tu, niko nije pomerio, ali uglavnom, bila je tu isto neka livada, ja se sjećam da sam krajičkom oka, znači periferijom moga vida, vidio nešto crno kako izlazi iz magle.
kako se pojavljuju. Ja sam se okrenuo i vidio sam, znači, pas je bio da ga jebem ovako, ovako si veliki i ogroman. I on je samo stajao i gledao u mene. Najčudnija stvar jeste to što sam ja nastavio da idem i kad god bih ja nastavio da idem i on bi nastavio. Kad god bih ja stao, on bi stajao. Nije oblizivao njušku, nije režao, nije svilio, nije lajao, nije skakutao, nije jurio kamen, samo je stajao. Znači, to nisam sanjao zato što znam da sam išao u školu, majka me budila, nisam te sreće da prespim. Znači, pas je stajao non stop. I kad god bih ja krenuo, on bi kao da je svesno znao šta radi i odlučio, ajde da ga jebem sad, znaš, kao da ga drkam. I u tom trenutku su prošla neka kola vrlo blizu mene koja su zasvirala, ja sam se okrenuo i ponovno kada sam se okrenuo psa nije bila. I sljedeći put, nažalost, što mi je potvrdilo da se to zaista desilo, sljedeći put kad sam ga video, bio je mrtav. Drugari i ja smo se igrali na nekoj livadi tamo, Vujić hala, možda neko od vas zna ko je u Valjevu. Tu je bila neka Vujić hala, danas da mi opet kažu tu niko ni to nije pomerio. I mi smo se tu igrali i kraj krušika smo, to jest ja sam pronašao tog psa u tom nekom žbunju, bio je mrtav i najčudnija moja reakcija je bila ta što sam ja ladnjaka iz tog kanala iz čega sam izvukao telo njegovo i sa drugarom zakopao tog psa. Ne znam kako sam ga zakopao, koliko smo kopali ili šta već. Ali čudno mi je bilo to što sam tako, jer danas, ne vjerujem da bih danas tako olako uzeo psa i zakopao ga ili šta već. Tako da to mi je čudno i čudno mi je to što sam prestao odmah posle toga, znači kako sam ga video mrtvog, odmah posle toga sam prestao da sanjam te snove i više nikada nisam sanjao tog velikog crnog psa. Međutim, kao što sam rekao, više nisam sanjao tog psa, ali sam par godina posle toga, znači posle toga što se desilo, par godina sam, jedno 2-3 godine, stalno noću bio sam ili sa nekim, mogao sam da čujem lavež psa. Znači, nije bilo ono kao lajanje, kao av, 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 Vučić, nego ono, brate, av, av, ili av, i to je to, znači, tišina posle toga. Najsjebanije od svega toga jeste što bi uvek, kada bi neko bio tu, uvek bi mi govorili da oni nisu čuli to. I mene je to toliko istrpovalo da ja ne mogu da verujem. Sljedeća priča koja mi se desila također u ranom detinjstvu, znači sve ove tri priče koje ću danas ispričati su mi se desile u ranom detinjstvu. I zaista ova priča je jednako jeziva koliko neobjašnjiva, konfuzna. Znači ja i danas danju iskreno ne znam šta se to koji kurac desilo, kako se moglo desiti, šta se desilo. Uglavnom, ja sam išao u grad do videoteke, u to vrijeme sam gledao dosta filmova na DVD-u, odlazio sam u videoteku, ta su bile one VHS kasete, znači videorekorderi, kupovao sam i videorekordere, to jest ove videokasete za, istine, za videorekordere i uglavnom, otišao sam u nadi da ću kupiti Mrak film 3. Ja sam obožavao tu neke crne komedije, parodije i ostalo i želao sam, znači imao sam svoj neki DVD player i želao sam kupim Mrak film 3. Ne znam da li u to vrijeme bilo, da li u to vrijeme izašao taj film, ali znam da je bio popularan ovdje, puštao se. Otišao sam, filma nije bio. Ja sam se onako iznervirao kao mali, izletao iz onog video kluba, kao sad, otišao sam, brate, niza koji kurac do pola grada, stran se vraćam nazad, nema filma, ovo ono, oči taj film. Uglavnom, bio sam besan. I znači, ja se vraćam kući onako ljut, besan, razočaran u život i ostalo, nema filma, I uglavnom ulazim ja u svoje naselje i u susret mi ide jedan čovjek kog ne znam. I onako u mimohodu čovjek meni kaže, znači obraćao se meni, nije bilo nikog pored mene, obraćao se meni i kaže šta je mali, nema Mrak film 3. Znači on kao pita, on kao šta je mali, nema Mrak film 3. I ja uopšte to nisam shvatio šta je ono rekao, ja sam nastavio da pičim, jer uvek onako kad mi se neko javi tako u gradu ili dok hodam ili slušam muziku ili nešto o nečemu, kad o nečemu razmišljam, ja se javim, ako mi se neko javi ne znajući ko je i onda tek posle razmišljam ko mi se to javio. I uglavnom ja sam prošao nekih 20, 30, 40, 50 metara i ja sam tek onda shvatio šta je čovjek rekao. Ja sam bukvalno stao na sred pešačkog prelaza i razmišljam
kako je on, znači kako je on mogao da zna zašto sam ja otišao u grad, šta se desilo, znači, ajde da je bio ispred videoteke, da je to bilo blizu pa da me video da izlazim. Ali i tad, brate, u tom slučaju kako bi on mogao da zna, brate, koji sam ja film teo da uzmem, zašto, ono, da nema tog filma. Znači, uopšte nisam znao, znači, dan danas nemam objašnjenja za to. Uglavnom, znam samo da kad bi mi se desilo tako nešto danas, takvog lika bih pitao sigurno za broj lotoa, znači za sedmicu. Znači, 7 broja vam rekao, prijatelju, govori da se iščupam iz ovih guvana. Okej, ljudi, znači sljedeća moja jezljiva zaista priča mi se desila oko 10-11 godina kada sam imao. I ni ova priča nije ništa manje jezljiva, ništa manje strašna i ništa manje konfuzna, ali je dosta teža, dosta je mračnija i ne mogu zaista da nađem neko opravdanje zašto se to desilo, kako se to desilo, ali uglavnom, desilo mi se kad sam imao 10-11 godina. U to vreme smo se družili stalno, društvo i ja, u dvorištu jednog vrtića. Znači, taj vrtić je bio baš preko puta naše osnovne škole u kojoj smo išli. I uvek bi se na raspustu družili tu ili u školi, znači u školskom dvorištu ili u dvorištu tog vrtića, znači što su imali tu ljuljaške, klackalice, tobogane i ostale kurce. I bukvalno svaki drugi dan, svaki dan smo se tu družili, visili, zajebavali. I sad, pored svih onih tobogana, klackalica, ljuljaški, onih sprava za pentranje ili šta sve ne, bio je onaj kurac što ono okrugo, i ti sad staneš, neko te ono okrene i ti sad okrećeš u krug. Ne, ono je ono kao balerina, da ga jebem, ne znam kako se. Uglavnom to. I u to vreme niko od nas nije imao telefone, niko od nas nije imao kompjutere. I jedini način da se nađeš sa društvom bilo je ili da vidiš njihove bajseve negdje, znaš da su tu, ili da se dogovorite dan ranije da ćete snađete sljedeći dan, ili da tulumariš jednostavno okolo pa gdje ih nađeš. I ja sam taj dan otišao do vrtića misleći da su tamo i sjećam se da sam išao uz ogradu vrtića jer sam išao onim trotoarom, išao sam po njemu, kao ono ne smijem da padnem na jednu ili na drugu stranu. I u jednom trenutku sam kroz ogradu, jer ja sam bio dosta mali, onako kroz ogradu sam vidio da nešto leži pored onog stranja što se okreće. U tom trenutku nisam mogao da vidim šta leži i šta je, jer sam jako slabo video. Ja sam se onako privukao uz ogradu i prišao još bliže i vidio sam da nešto leži. Ja sam mislio da je to neka bačena krpa ili nešto. Međutim, vrlo ubrzo sam provalio da su tu noge, da su tu ruke, da nečije telo. Ja sam samo jednostavno gledao i nigde nisam mogao da vidim glavu, to znam. Najčudnija stvar jeste što to kod mene nije izazvalo ništa kao sad neki košmar, nešto kao trauma, ovo ono. Nisam vrištao, nisam dozivao u pomoć, nisam ništa. Znam samo da sam jebem li ga, stajao sam jedno 5 minuta i buljio sam onako kroz ogradu to. I znam da sam teo da priđem bliže, međutim, samo sam stajao i teo sam da priđem bliže, ono, mislim kao dete, brate, uvek, ono, svako od nas, međutim je želeo da vidi telo, brate, mrtvo telo, neće je, brate, da ga onako pocka sa nekim štapom, da vidi šta će se desi. Znači, ono, kao radoznost dečija, brate. I znam da sam razmišljao o tome kao kako bi bilo cool kad bih mogao izbliza da vidim ostalo. I znam, znači, da sam se samo okrenuo i otišao sam kući. Nisam pričao ni s takim o tome prvih par dana, znači tek posle toga sam pomenuo to. I najčudnije od toga što smo svi rekli da se to uopšte nije desilo. Znači, nije bilo nigde u vestima, nije bilo nigde ništa. Znači, bukvalno, ja sam to vidio, znači nije bila nikakva lutka, to znam. Sad, da li sam to zaista vidio, ne znam. Ali najčudnije od svega toga je još par stvari. Ja sam bio uveren, i to znam, znači u mojoj glavi, zato ono kad nešto znate, brate, jednostavno znate, imate u memoriji. Znam da to nije bila devojčica, sa sigurnošću. To je bio dečak. I znam da je umro na ovaj način. Znam zašto nije imao glavu. Zato što, ne znam zašto, znači niko mi to nije pričao, ništa, nigde nisam to čuo, ništa. Ali uglavnom, klinac, ja sam to mislio da se klinac vrteo na onom sranju,
i da je pao, nekako je pao i da mu je to otkrenulo glavu. Jer je bilo malo šupljeg mesta i mogo si da se nekako uvrneš u tome. I da je njemu to odrubilo glavu. Fora je što postao kada sam bio par dana tu u dvorištu, pored toga, znači tačno na mjestu gdje sam vidio to sranje, bila je neka fleka. Crna fleka, sad da li je to od krvi bilo, da li ne znam, znači nisam o tome razmišljao, samo sam znao da je bila neka fleka na tom mjestu i to me podsjetilo na ono što sam kao ili zaista šta god da sam vidio, da sam to vidio. Znači, to mi nije stvorilo nikakvu traumu, nije mi to bilo uopšte jezivo, nije mi to bilo sa kao, ne znam, ono kao, vidio sam mrtvo tijelo, znaš, sad da li je to zbog toga što sam bio mali pa nisam ono, znao šta je, nisam znao ozbiljnost situacije, šta već, ali znam da sam poslije toga jedno 20 puta padao i lomio, znači u tom dvorištu sam slomio 3 puta ruke, jedno sam sjebao nogu, raskrvario sam se tako što sam pao na, znači bukvalno sam pao na prozor, sapleo se i pao na prozor, rasukao sam bio ruke, udario me kamen, znači drugari su prebacivali kamen preko vrtića, izvekli me kamen u glavu i upao sam u kontejner. To ovo zadnje, to me ništa ne čudi. Znam da sam se povređivao u tom dvorištu pun kurac i da posle toga nisam uopšte ulazio u to dvorište. I danas danju, kad god prođem pored tog dvorišta i te škole i vrtića, uvek ono, sretim se tog klinca i tačno znam gde, sad su to pomerili, znači pomerili su to, taj kurac što se okreće, ali tačno znam gde je ta vrteška, šta je, tačno znam gde je bilo, znači da me u pola noći odvedeš, brate, sve, znači ono, prekrivenih očiju bih znao, brate, gde je to sanje bilo, znači gde je ta ljuljaška, šta već, gde je to bilo, tako da, ne znam iskreno, ne znam da li sam to umislio, ja znam, znači svestan sam da nigde to nisam video drugde pre toga, u filmu šta god, da mi niko nije ništa to pričao, znači ja sam sam, to, ne znam, to mi se pojavilo jednostavno u glavi, znam da sam to video, znači da ga jebem, še, ne znam koliko sam, 70% sigurno sam ubeđen u to da sam to video. Tako da, to je dosta sjebano i dosta jezivo, obzirom da deca baš u to vrijeme imaju jako bujnu maštu, ali meni to jezivo zato što je to dosta detaljno, dosta vividno, dosta realno, znači ja sam te detalje shvatao sa mojih 8-9 godina, znači nije to sad da izmišljam ili šta već. I zbog toga je to jezivo, zašto ne mogu da objasnim, nemam način da objasnim zašto se to desilo, nemam pojma. Tako da ljudi, ja to nadam se da ste uživali u ovom video klipu, ukoliko jeste ostavite like i podelite ovaj video, ukoliko vi imate neke svoje jezive priče i strašne priče, istinite priče koje su vam se desile ili mislite da su vam se desile, kako god, znači bilo šta jezivo, tajanstveno, neobjašnjivo ili šta već, možete pošaljati tu vašu priču na mail, kontakt mail 014@gmail.com i ja mogu, ako bude zabavno, ako bude interesantno, mogu da napravim video od toga, samo mi eto u mailu naglasite da li želite da bude anonimno ili želite vaše ime, prezime ili ime ili nadimak, šta god, tako da eto, nadam se da ste uživali, a mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova, veliki pozdrav i ćao!